A šta mislite recimo o vašim kolegama poput Lazara Ristovskog i Mikija Manojlovića? Skoro ste nešto izjavili za gospodina Manojlovića i to je onako, kako da kažem, preneseno u svim medijima. Šta sam izjavio? Pa izjavili ste, parafraziram, čini mi se, nije se Miki prodao... Potpitao me novinar, da li mislim da se Miki prodao SNS-u. Ja sam rekao, ne, ko bi to kupio? Pa jel imate nešto... Ne, nije ništa sporno. Jel imate neko, kako da kažem, dodatno onako objašnjenje zašto to mislite ili ste time sve rekli? Pa šta je odete, ne treba ništa se doda. Što, mislite da je loš glumac? Evo, najdirektnije da vas pitam. Ili ne znam, loš čovjek? Nisam, stručnik. Niste u komisiji? Ne, jasno je da su i Lazar Ristovski i gospodin Manojlović, da su praktični ljudi. Što bi se reklo pragmatici danas, što bi se reklo onako? Oni praktični su, oni su oni znaju kako se to radi. Ali uopšte ne govorim o njima, ne govorim to, govorim o gospodinu Vučiću. Oni su iznenadili nas, ali gospode Vučić uopšte nisu iznenadili. On njih zna. Gospodin Vučić se iznenadio što takvih kao što su oni, nije više. Njega više iznenađujem ja, zato što nisam sa njim, nego njih dvojica koji su uz njega. Kada kriminalac pravi neki kriminalni akt, on uvek koristi floskulu jednu da su panduri glupi. To je onako generalno. Pandur može da bude glup, to nije sporno, postoji pamet čovjek glup, poluglup i tako dalje. Ali policija ima arhivu. I to sve što taj kriminalac misli da je on smislio, već je bilo jedno. I taj pandur može da bude glup ili ne glup. U arhivi postoji neki sličan koji je smislio to. I on će ga otkriti. Iako je glup.